Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo ponovo u Vrdniku, malo višlje od onog prvog restorana što smo snimali, odnosno kafane. Sljedeći na redu je restoran Mines. Tako da idemo da vidimo šta se dešava, a vi ostanite uz video i uživajte. Ćemo u baštu, žena, a? Dobar dan, poštovanje. Kako ste? Hvala Bogu, dobro. Možemo u baštu ili kako? Hvala. Poštovanje. Bogo mi. Lepo su nas dočekali. Jelovnik je na stolu. Malo dekoraciju da sklonim, a? Dobar dan i poštovanje. Za početak, neko veliko pivo, točeno. Točeni nektar, pa njemučki. Kupljeno. Može. Nešto na kašiku da preporučite? Pasulj. Ne bi pasulj. Škembići. Ne bi škembići. Goveđi gulaš, sarma, punjena paprika. Punjena paprika. Može da govorim. Kupljeno. Šta ćeš ti, žena? Neće ništa, hoće da piješ nešto? Kasnije. Kasnije, da. A šta, posle punjene paprike, ili ima neki specijalitet kući ili da ne gledam? Od šnicle je vrdnička, šnicla sliča Karađorđeve. Ide dimljeno meso i kajmak, pohoju se na bečki način. Karađorđeve je samo kajmak, a ovdje je kajmak i to. Ili od roštilja, recimo gurmanska pljeskavica, domaće kobasice, svinjski vrat na žaru. Pa nekako mi ta vrdnička šnicla koja je specijalitet, obe smo u Vrdniku. Tako je, naravno. Može. Neku salaticu. Krastavac, pavlak, beli luk. Taratar, da, okej. Taratar, da. Hvala vam puno na svemu. Boga mi, konovar, evo te. Sve po PS, ko u vojci. Svaka čast. Šta ti stara škola je? Da me neko ne razumije pogrešno, nemam ništa protiv mladi konobar ili bilo šta, ali kad nas ovako dočekaju, neka teta nam rekla dobar dan na početku, svako konobar koje su sreli rekli dobar dan, ovakav gospodin koji dođe, ako da kontam da nema greške. A s obzirom turističko mesto, restorana ima, boš sačuvaj. Znači, koliko sam ja vidio preko Google, imamo 15-16. Ne možemo sve da snimimo, naravno, ali prosto, eto, imamo neki odabir i penjamo se ka vrhu. Nadam se da ćemo se popeti dolje do Vrdničke kule, ali to ćemo da vidimo. Ostanite uz video, čekamo pivo, čekamo klopu, pa da vidimo šta se dešava. Hvala puno. Moj brat je bio na učenaku kako... Nektar. Mislim da je to iz Bosne pivo, a? Moj brat je to. Šta je pene, bude musav. To je ozbiljno. Problem vidio, ono uništava jetru, to je to. Njima jetra bude po suđu. Uuu. 20, 24, 25. Oho, su Kinezi turisti. Izgleda smo stvarno boli mjesto, ej. Samo da ne bude ona fora turistička hrana i svašta nešto, male porcije, velika cena. Nadam se, nije to ta priča. Pozdrav, bato. Tako je. Evo, radno. Dobro. Možda sam mogao da nastavim da prelistam meni, a? Vidim da vam se sviđa, pa da kažem čisto što se tiče ponude. Jer obično se prepustim konobaru, pa ono, da pročitamo sve. Što se tiče, evo ima doručak. Tortilja sa povrćem, vrdnički doručak, jaja sa šunkom, prženice punjene, slatke, slane, hladna predjela, topla predjela, pohoni, kačkavalj, pečučke na žaru, supe i čorbe, pileća, teleća, riblja, kuvana jela, juneći gulaš, svinjski gulaš, punjena paprika, sarma sa pirejom, svadbarski kupus, škembići, pasulj, mučkalica, sa roštilja, svega redovno, pljeskavice, ćevapi i slično, po poručbini bečka, vojvođanska, piletina u sosu, pohvani pileći štapići, vrdnička šnicla, to što smo naručili, piletina sa povrćem, riba, pečenje, obrok, salate, tako da može slobodno, opušteno skroz, ja malo prolazim kroz meni, eto čisto radi reda, ali, eto za ženu, kafe, late, a ženu cimaš konobar, je, a, dobro.
koliko vidim cene, kao cene nisu nešto velike, svakako napominjem da je ovo turističko mesto, možda nije toliko da kažeš popularno i sve, ali drago mi je da sam krenuo da snimam Vrdnik, drago mi je da je to u blizini Fruške gore, u blizini nas i svakako je to lokalni turizam malo da se razvije, koliko god da je to sad možda nekako glupo reći i sve, ali opet kada vide ljudi iz inostranstva, ljudi iz Srbije, prosto nas prati 45% ljudi samo iz Srbije, sve ostale dijaspora i inostranstvo i okolina. Tako da eto, malo da vidite šta imaju na Fruškoj gori. Evo, ti Šakićan Ustović te uši. Pu, kako god, mislim, sve jedno je dao. Nemo, ne trebu za ovo. Hvala vam. Molim, prijatelj, uživajte. Hvala. Ja sam mislio, ako nema ništa, ja ću sesti na bicikl to opet. Svakako, uvek pre biram sarmu, umjesto punjene paprike, ali s obzirom da do sada nisam skoro nigde naišao na punjenu papriku, eto, želeo sam da je uzmem. Puno je mesa, nema puno pirinča, u prilog ide samo ovaj krompir sa softom, tako da je super. Dobili smo hleb, koji je topao, odnosno lepinju. Da, da. Prepoznatljiv miris punjene paprike, koja prenosi, da kažem, i sam ukus na meso. Zbog toga i nije moj prvi izbor što se tiče, da kažeš, ovog tipa jela, ali svakako želim da probam video snimku. Au. Porcija kao porcija, vidite sami da je pozamašna. Dve punjene paprike, duše, jedna je malo veća, jedna je manja. To je to. Domaća sremačka hrana. Doduše svuda se kuva, da kažeš, nije samo specijalitet i kod nas, nego svuda, ali prosto to je to. Lepo, kvalitetno, svinjsko meso pomešano sa pirinčem i paprika u lepom softu sa krompirom. Nema greške. Ćeš da probaš jedno? Ja s tebi ostavim manju. Ostanite uz video. Čekamo glavno jelo i salate. Ženu, uživaj. Evo ću biti. Blagodarim. Ja bih mogla još jedno pivo, ako nije problem. Kako da ne, molim. Evo ga, do krajiča. Ali mi nije ni biti. Boga mi, lična Karađorđevo, kao što je konobar rekao, nije. A ja sam sam rekao da Karađorđevo neću jesti posle Mićine kuhinje. Ovo ćemo da probamo, ovo je da kažeš vrnička šnicla, mada je slično. Uzao sam naravno salatu, krastac, pavlaka, beli luk, žena je uzela šopsku. Fino se lepo izgleda, ali da vidimo kakvog je ukusa. Mi sada kad god odemo na takmičenje, to se moramo doći ranije, pa onda izmerimo decu, ostavimo decu i onda imamo... Kajmak curi, to mi Soma ne sviđa. A mi odemo na kafu, mi stalno to doći. Ali dobro. Da mi neko vidi... Da vidimo kakva je sredina. Da mi neko rekao bi ja to vidio, on ne može izdržati ni kafu. Decom ide na takmičenje, ne može da izdržati... Da vidimo od čega je sastavljena. Ma nemam ni ja, ne igram ni ja, nemam pojma ništa. Kao što je rekao, suvo meso, doduše vidi se da nije domaće, vidi se da je ona pečenica iz prodavnice ili marketa, ali dobro, nećemo tu da zameramo nešto puno, da imamo kakvog i ukusa. Pohera je dobar. Ne, pa krivca se jedu po rukama, da pada malo sosa i... Malo da umučim u kajmak.
A kaže da nisu učkanica? Pa možda sad, dali su neke popuste, ja kad sam to prvi put kad su uvezli. Kažu da i mi ne možemo i kao kladnari. Da, ima neke popuste, da, ja kad sam nekako. S obzirom da sam ja radio neoplanti i s obzirom da znam šta je neoplanti na suvo meso, a i pošto živim na selu, znam šta je pravo domaće suvo meso. Ovo je ona pečenica. Dobro, to je... Ukus dima, nema. Tako da to pada u vodu. Sama šnicla, kao šnicla je mekana, ukusna, ali prosto samo punjenje koje je unutra, po meni ne pije vodu. Zato što vidite ovu baricu od kajmaka, to pravi kajmak nije, nažalost. To je onako, da kažemo, kršten. Ali dobro. Nažalost i ovo se dešava. Meni je neugodno. Ne mogu da kažem da je nešto loše, da nije ukusno, ali prosto nije ni nešto što bi preporučio da se ovdje proba. Pre bi preporučio punjenu papriku, čiji nisam fan, ali prosto, bukvalno je 95% isto da kažeš kao Karađorđeva. I s obzirom kako sam Karađorđevo jeo kod Miće, i s obzirom kakvog je ovo sastava, jedina svetla tačka je poheraj. I to je to. I pomfrit. Pomfrit isto dobro. Ženo, da ti prebacim, ćeš manji ili veći deo? Kajmak je sureo, mogu ti dolijem ako hoćeš. Dobro. Ovo ćemo uzeti za poneti, prosto ne želim da nastavljam. Mislim da bi, pre da naručim sad još jednu sarmu, da probam kakva je sarma, jer me punjena paprika oduševila. Tako da eto. Ostanite uz video salatu, nisam ni probao. Sad ću da ti popijem. Prosto, morate meni da shvatite. Probao sam dosta sličnih stvari. Probao sam dosta Karađorđeva, čiji sam fan. I eto, to je neki moj sud. Tako da, sedmica. Izvinjam se. Jel bi moglo ovo zaponeti i želeo bi da naručim sarmu? Ako nije problem. Hvala puno. Ona će to da jede. Hoćeš pomfrit, Irina? Neće. Možete spakovati sve onda, da. Hvala. Hvala. Hvala puno. Prijatno. Blagodarim. O, sarma. Prvo... kuvano jelo, pa glavno jelo, pa onda opet kuvano jelo. Malo da ga izmešamo. Jel bi mogao da vas pitam nešto? Da vas ne šetamo nešto puno. Jel ima nešto od slatkog da ponudite? Palačinci, baklava i krempite sa malinom. Krempite sa malinom? To je filo, net, krempite i malinom. Važan. Što? Jajte tu jednu krempitu sa malinom. Onda, da. I račun ako nije problem. Hvala puno. Tri sarme. I imamo ovo meso, verovatno je sa tim i punjeno, da kažeš ona šnicla, da potvrdimo samo. Na. Ajde imamo sarmu. Bukvalno smesa ista kao i u punjene paprici, tako da tu neće biti greške. Ali imamo kakav je kupus. Odličan kupus. Odlična sarma. Pireni iz kesice, od krompira što bi se reklo. Tako da palac gore za sarmu i za punjenu papriku. I moja topla preporuka da se uzme kuvano jelo. Evo i bake hvale restoran. Kako vam se čini hrana, izvinjam što prekidam? Savršeno. Eto, super. Baš, sada ste uzeli ako nije problem da kažete? Mi smo uzeli mučkalicu. Mučkalicu, super. Ima puno povrća, ja se izvinjam što ako bacam oko. Povrća. Da, da. To je ono što volim. Odlično. Svakako, eto, kuvano jelo je topla preporuka za ovaj restoran. Nismo probali roštilj, nismo probali ništa drugo. Verujem da je dobro i kvalitetno, ali prosto eto na meni da kažem svoj utisak. Ode. Blagodarim. Nisam spitao keš kartičko? Može keš. Može, keš. Šta sam skrivio? 4180,
Evo ovako, petore, daj. Hvala vam puno, veoma ste bili ljubazni. Baš ste onako lepo učinili, da kažeš, samo gostovanje ovdje kod vas. Svi zadovoljni. Prezadovoljan sam sa kuvanim jelima, sa punjenom paprikom i sa sarmom. Punjena paprika stvarno nema sad svuda da se dobije, pogotovo vjerojatno zbog cene i ostaloga. Iskreno kažem, sam specijalitet kuće mi je onako. Nije nešto posebno. Da, ja uvijek i preferiram gotova jela. Da. Pasulj. Eto, eto, čak su i gospođe sa strane prokomentarisali kako je super kuvano jelo, tako da nema greške. Sveža su, što je najvažnije. To je najvažnije, tako je. Hvala vam puno na svemu, šta da vam kažem. Pozdrav. Jedno lepo iskustvo svakako. Konobar ljubazan, ambijent prelep u bašti. Doduše nismo bili da unutra da vidimo šta se dešava. Odlična kuvana jela, cena kao cena. Punjena paprika 660 dinara, vrdnička šnicla, onaj specijalitet 1180 dinara, šopska 300, točeni nektar 230 puta 2, ženina kafa 200, sarma 660, lepinja 80 i krempita 300 dinara. Cene kao cene uopšte nisu velike. Smatram svakako da treba da se posjeti. Smatram da je lep lokal, smatram da je odlična usluga, smatram da je odlična hrana, ali prosto preporučujem kuvano. Tako da, eto, probat ćemo još malo da kažeš ovaj slatkiš, pa da se rastajemo. Sarma. Iskreno, bolje sam naručio samo sarmu i papriku. Bukvalno sarmu i zuba. Sad ne znam da li da kažem moj neki predlog u pičku materin, koliko ja treba tu se pitam. Prosto ovo su moji, da kažeš, neki utisci i ukus. Ali, ako bi se zamenilo ovo dimljeno meso, koje je u šnicli i u sarmi, i ako bi se stavljeno neko domaće parče, kobasice, i tamo domaće parče nekog dimljenog mesa, malo samo da zamiriši, mislim da bi se podiglo na viši nivo. Naravno, i kajmak da bude bolji, i to je to. I onda bi bilo top, da nema dalje. Toliko teško da ja ne sam da. Oni ne vole ni pečenje, ne vole ni kuvano meso, ne vole ni kruške, pa ništa. Ništa. Ne znam šta oni jedu tamo. Sam te pitao, ženo, da probaš sarmu? Neću. Pa sad i da hoćeš, nema. Hvala ti puno. Ima krompira i suvog mesa, hoćeš. Dobro. Ovo ćemo pomerimo sa strane, kod žene. Ovoga ću ti ostaviti sigurno. Krempita sa malinom. Izmrvljene su kore, fil od krempite i unutra malina. Fino izgleda. Lepa kombinacija, osvežavajuće, hladno. Odličan dezert. Izvoli. Što se tiče svega, završavamo. Hvala vam što nas gledate, hvala vam što nas podržavate. Prokomentarišite, dajte neko svoje mišljenje, svoje viđenje ovog restorana. Ceo neki dojam restorana je neka jaka osmica. Ponavljam, ovo je turističko mesto, prosto dolazi puno ljudi, doduše to sad se malo raščistilo i sve, ali svakako turisti dolaze. I drago mi je da postoje ovakvi restorani, drago mi je da ovo mesto ima puno restorana. Prosto ima za svačiji ukus, za svačiji džep i smatram da cene uopšte nisu velike. Tako da, sad vam kažem, želim vam svako dobro, budite dobri, budite pozdravljeni, uživajte u vašim odmorima, idite, putujte, jedite, smejte se, ljubite se, volite se i to je to. Ćao!